Jede mi se ovakav žele. Napravite mi ga. Dobro. Odlično, mogu ja to. Kako se pravi žele? O, imam fantu. Skinut ću poklopac. Ja ne mogu da odvrnem. O, evo ga. Hajde. O, ne, neće. Znam, drži to, molim te. Tako je, još malo. Jo. Daj mi dok se sve nije prosulo. Hvala ti. Probat ću malo. Pazi da se ne zagrcneš, draga Ema. Kakva lepa fanta. Ali treba napraviti žele. Dodat ću med. Kakav miris. Moram ga obavezno probati. Njam, njam. Kako slatko. Poješću još malo. Sipaj u flašu. Jao, tačno, žele. Čekaj još malo. Ti baš voliš slatko, devojko? Tako je. Sad mogu sipati. Hajde. Još malo. Izlazi. Hajde, bre. Jao, nema više. Moram nešto smisliti. O, znam, sad ću doći. Gde ćeš? Da, to mi treba. Drage pčele, sad ću uzeti malo meda od vas. Jo, što ste tako besne? Zašto ste došli ovdje? Jo, ne dirajte me. Jedva sam pobegla. Ali sad imam pravi med. Imam ga baš mnogo i baš je ukusan. Ovako, još malo. Odlično, zatvorit ću poklopac. A sad treba obavezno dobro potresti. Super. A šta dalje? Sad ga treba staviti u frižider. Da, tako je bolje. Sad treba malo sačekati. Kotao je tu. Imam divnog pauka i lepe bubašvabe. Grančica pelina i magično pero. Neverovatna pilula za dobar ukus. I naravno, čarobni napitak. To će biti magično jelo. I naravno su potrebne pipke lignje. Sa njima će žele biti ukusniji. Sad ću sve to dobro promešati. Svaka mi čast. Dala sam sve od sebe. Ja ću uzeti Huba Bubu, moja omiljena žvaka. O da, izgleda predobro. Stavit ću žvaku u blender. Treba puno žvake. A sad to sve treba dobro promešati. Uzet ću najbolji med. Da, to mi treba. Tako je, odlično mi ide. Napravio sam žele od žvake, svaka mi čast. Sigurno će se dopasti Kate. O da, super. Sad ću sipati sve to u flašu. To je to. I na kraju ga treba ohladiti. Pogledajte, odmah se zaladilo. Moje jelo je najbolje. Odličan izgled i nezaboravan ukus. I naravno, malo šljokica. Da, to je predobro. Mislim da je već spremno. Wow, kakva velika flaša. Gledajte. Odakle da počnem? Hoću da probam ovaj plavi žele. Boja je prelepa. Da, to je baš ukusno. Ali, šta je to? Jo, pčela? Čudno, pa dobro. Moram probati drugo jelo. Ovo roza izgleda baš dobro. Ajoj, to je mnogo ukusno. Oduševljena sam. Mogu i balon da naduvam. Cool. I ostalo je da probam posljednji desert. Ne izgleda privlačno, ali ću ga svejedno probati. Nije loše. Ups. Jo, šta mi se dešava?
Ne, bolje da ga ne pijem. Ovo jelo je najbolje, da. Svaka mi čast. Ovaj put želim lizalicu, ovakvu lepu i slatku. Znam šta ću raditi. Uzet ću lutke. Tačnije, samo jedan deo. Otkinut ću im ruke i uzet ću posudu. Zagrejit ću šporet. I sipat ću što više šećera, onda vode i sve to ću promešati. Moja lizalica će biti najbolje boje, mislim crne. Odlično! Lizalica mora biti ne samo ukusna, već i lepa. Sipat ću ovu tečnost u čašu. I stavit ću ovu ruku. Treba malo sačekati. I... da, moja lizalica je spremna. Izgleda super. O, šta ja da smislim? O, kašika? Da, treba mi. To suću šećerom. I koristit ću brener. Sa njim će sve biti mnogo brže. Ups, izgleda da sam preterala malo. Treba probati. Juj, kako vruće. Moj jezik. Ohladi ga. Upravo si. A gde je frižider? Stavit ću u njega svoju lizalicu na neko vreme. O da, divno. Dodat ću šećeru ovaj crveni sirup. Divno, napravio sam odličnu bombonu. Savršena je. Ostalo je malo promešati. Sad je gotovo. Sad ovo treba razvaljati. Da, belisimo. Ostalo je dodati belu boju. Spojit ću dva dela. I napravit ću prelepu lizalicu. Odlično, ja sam genijalni kuvar. Kako je moja lizalica? Pitam se da li je spremna? Jo! Ne mogu da odlepim. Juj, kako boli. Odneću to, Kate. Eto, završila sam. Gledajte kakvu lizalicu sam napravila. Oho, kakav veliki izbor. Šta je to? Jao, čak i miris neprijatan. A ukus je još gori. I ova lizalica je čudna, ali miriše dobro. Ukus nije loš. Sviđa mi se. Šta? Zašto je uzela ruku od moje lutke? To je strašno. A ovu lizalicu ću rado probati. Prelepa je. Njam, njam. Da, evo pobednika. Da. Nisam ni sumnjao. Još malo. Lubenica. Jede mi se lubenica. O, šta da radim sa njom? Kako da je razbijem? Možda ovako? Treba udarati sve snage. Hajde. Ne mogu. A ja ću koristiti ovu motornu testeru. Sad ću brzo iseći lubenicu. Jao, šta ti je? Sve leti u meni i stani. Sreda, pazi malo. Fuj, sva sam u tim korama. Sad čekajte još malo. Da, odlično je spalo. Moja lubenica će biti u obliku mozga. Kakvo čudno jelo. Moje će izgledati mnogo lepše. Prvo treba iseći pače. Ovo mi neće trebati. A sad ću uzeti blender i pretvoriti sav sadržaj u tečnost, osim kora. Sada treba prosuti sve suvišno. Dalje sipam u činiju malo želatina. I dodajem malo vode. Sad mešam. I naravno treba boja. I opet mešam. Imat ću 6 takvih činija i svi će biti različitih boja. Odvratno. Ne slažem se. Dakle, nastavljam. Prvo ću sipati crveni žele, zatim naranđasti, onda žuti. Pomešat ću sve boje duge. Napravit ću slojeve. I zatvorit ću sve to poklopcem od lubenice.
O da, divno. Eto ti, slomit ću te. Jao, boli me ruka. Jadna ja. Moram joj pomoći. O, a ruke su spašene. Ja sam kao mače. Pa možda. Nemoj više udarati tu jadnu lubenicu. Vidi, op, i to je to. Tako lako, hvala ti. Nema na čemu. Dakle, uzet ću kašiku i pokušat ću da je zadržim i... Eto, ovo je moj recept. Prijatno. Od koje da počnem? Neka bude ova. Sad ću da je probam. Nije loše. Obična lubenica, sviđa mi se. Jao, je li to mozak? Plašim se da jedem to. U stvari, to je vrlo dobro, sviđa mi se. A šta je ovo? Zašto je zatvorena? Kako je otvoriti? Bolje da uzmem nož i sečem lubenicu da vidim šta je unutra. Wow, to je jako zanimljivo. To je prelepo. Prvi put vidim takvu lubenicu. I mnogo je ukusna. Zaslužuje pobedu. Šta si rekla? Dobro, ti si pobedila. To nije fair. Pitam se šta je tamo. Završila sam, jede mi se sendvič. Ovakav. Okej, kako kažeš. Važi, spremit ću sendvič. Potpuno sam spremna. I seći ću hleb ovako. Sada sir. Tako je. Imat ću vrlo ukusan sendvič. Dodat ću još i crvenu papriku. Neophodna je. Sad malo tabasco sosa da bi sendvič bio pikantan. Uf, kako ljuto. Tako i treba. Sipat ću još malo tabasco. Gore ću staviti hleb i sve to ukrasiti šunkom. Obavezno treba ispeći sendvič da bi bio crn. Zar to nije opasno? U redu, ja ću uzeti toster. Mislim da sa njim neće imati problema. Ovdje ide hleb i malo ukrasa. Super! Stavit ću žele bombone i marshmallow. Sandvič mora biti što slađi. Biće mnogo ukusan. Sad ću zatvoriti poklopac. Jao, nešto neće. Hajde, zatvaraj se. Tako je. Juj, kako vruće. Što je to danas? Wow! Vruće su, ali mnogo ukusni. Super, zadovoljna sam. Šta radite, devojke? Pogledajte bolje kako radi profesionalac. Malo sira sa šunkom. Odlično. I naravno, treba čips. Moram ga izmrviti. Sad ću umočiti sendvič u ove ukusne mrvice. Ne, to nije dobro. Treba mi još jaje. Tako će se mrvice bolje lepiti. Sad umačem sendvič u jaje. I onda ponovo u čips. Dodat ću malo ulja. I ispržit ću svoje jelo u fritezi. Biće jako ukusno. Gotovo, sve je spremno. O da, ponosan sam na sebe i svoje jelo. Prijatno. Biraj. Od kojeg da počnem? I seći ću prvo ovaj. Baš je lep. Jao, oduševljena sam. To je mnogo dobar sendvič. Ali šteta što je tako mali. Sad ovaj. Oho, ovaj sendvič je sladak sa bombonama. Cool. Sviđa mi se ovo jelo. A šta je ovo? Jao, to uopšte ne izaziva apetit. Jao, zašto je tako ljut? U pomoć!
Dajte mi vodu. Treba odmah pojesti nešto slatko. Da, ovaj sendvič je najbolji. To, ja sam ga napravila. Je li ta stvar uvek na njenom ramenu? Želim da mi spremite ovakvu tortu. To je prelako za mene. Treba mi brašno i mleko. Sad ću razbiti 2 jaja. Dalje treba maslac, šećer i to sve dobro promešati. Ispalo je odlično testo, jel da, Sreda? Stvar, deluj. Prvo mi daj brašno. Da, učini ju. Zatim sipaj mleko. A onda razbij 2 jaja. A da, još treba šećer. A sad to sve dobro treba promešati. A ja ću dodati nešto od sebe. Da, tako je definitivno mnogo bolje. Bravo, stvar. Što? Ruka je sve spremila za nju. U redu, Ben. Saberi se. Moraš da spremaš. Uzet ću mafine. Napravit ću prvi sloj od njih. Zatim ću dodati šlag. I još jedan sloj od mafina. I što više šlaga. Divno. Jao, šta to ruka radi? Moja torta je skoro spremna. O, gdje je stvar? Jel je video neko? Dobro, nema veze. Naći će se. Skinut ću višak. Pa barem to mi je stvar pripremila. Malo ovdje, malo tamo. I pravi mozak je spreman. Jel ti se sviđa, Betty? Da, naravno. Strašno. Ok, torta sama sebe neće napraviti. A vreme je da napravim drugi sprat. Namazat ću tortu kremom, a zatim ću ga izravnjati lopaticom. Ovako. Mislim da torti nedostaje ukras. Sada ću to popraviti. Kalupe ću premazati mlečnom čokoladom, a da bi se brže stvrdnula, koristit ću azot. Sada ide čokoladni krem. I naravno orasi. Par pokreta četkicom i napravila sam pravi M&M's. Velike bombone stavit ću ovdje, a male ću sipati gore. O da, moja torta je spremna. Nadmašila sam sebe, jel da, Sreda? Previše slatko, ja ću dodati krv. Što više krvi. I naravno, stavit ću oči. Da, tako je bolje. Paige voli dugu, tako da ću dodati nju. Odlična torta. Wow, Sreda. Ej, tvoja torta kao da je živa. Naravno da je živa, to je mozak. Hajde već da probamo. O, to je velika M&M's torta. Je li to mozak? Ajoj, probat ću prvo Benovu tortu. Pa to je samo šlag i kolači. Ukusno je, ali ne liči na tortu. Ok, sad ću probati tortu kuvara. Wow, kakva velika bombona. O, ludo je ukusna. Sad ću probati samu tortu. Jao, torta je još ukusnija. Pa izgleda da je vreme da probam tortu Srede. Nadam se da to nije prava krv. Čekajte. Pa to je sirup od jagoda. A to su žele oči sa punjenjem. Veoma ukusno. Wow! I torta je mnogo ukusna. Sreda, to je pobjeda. Ne mogu da se odvojimo od torte. Što, Sreda? Obožavam ovu tortu. Čekajte, da li se to pomera? Je li to ruka? U pomoć! Opala mi se na glavu. Skinite je sa mene. Evo gdje si stvar. Pa šta je tamo? Da, dobro je.
Može i tako. Želim pastu. Misliš rezance? To može čak i dete napraviti. Postoje instant nudle. Otvorit ću poklopac. Sipat ću začine i uključiti čajnik. To je to. A šta je kod... Kakav užas! Sipala je gadne larve na tanjir. Sreda, sumnjam da će se Paige svidjeti to. Daj bolje da bacim to. Jao, tako ste nežni. Okej, spremit ću joj pastu. Samo ću dodati vodu i malo crvene boje u žele. Ovako. Sad mešamo. A sad će mi pomoći moje makaze. I seći ću višak sa slamka u čaši. I sipati testo tamo. Sad treba razdvojiti oreo kolači. Dok niko ne vidi, poješću punjenje. Baš je ukusno. Sad ću izmrviti ovaj keks. A na vrh ću staviti žele larve. Špagete su spremne. Svaka mi čast. Sreda, to je baš u tvom stilu. A ja ću spremiti domaću pastu. Odlično. Sad je treba skuvati. To je previše komplikovano. Gotove nudle se mogu preliti kipućom vodom i to je to. Sad zatvaram poklopac. Rekao sam zatvaram poklopac. Hej, ne zatvara se. Tačno, smislio sam. Sad ću otopiti poklopac uz pomoć pegle. Onda će se zalepiti. Uči od mene, Betty. Nikad u životu. O, moje špagete su se skuvale. Sad ću ih ispržiti u fritezi. Jao, divno. Narendat ću malo sira. I stavit ću paradajz za ukras. O da, svaka mi čast. Moje pasta nije ništa gora. Sad ću je otvoriti. Prokletstvo. Ne mogu da otvorim. Šta da radim? Tačno. Zalepit ću slamku žvakom. Tako je čak izgodnije. To je to. Moje jelo je spremno. I naša isto. Oho, koliko svega. Probat ću prvo najbezbednije jelo. Jo, ova pasta je previše tvrda. Jao, špageti su suvi. Ne, ni nešto. Fuj. Jesu to larve u zemlji? O, valjda nisu žive. Dobro, probat ću. Hajde, Paige, možeš ti to? Čekajte, pa to je žele i oreo. To je mnogo ukusno. Okej, a šta je Ben spremio? Viljuška neće biti potrebna, a verovatno treba probušiti poklopac slamkom. Fuj, to je stara žvaka. Dobro, probat ću. To nije loše. Da, sviđa mi se. Ben, pobedio si. Mnogo mi se dopalo tvoje jelo. Ozbiljno? Ja sam pobedio? O da! Eto kako se to radi. Jao, izvini. Pa šta sad? Ovako, gledajte. Želim čokoladne kolače. Lako, ovdje nema šta da se sprema. Samo ih treba izvaditi iz kutije. To je to. Poješću i ja jedan kolač. Ekstra. A šta rade ostali? Ovaj put neću izgubiti. Uzet ću brašno i mleko. Onda 2 jajeta. I sve to ću dobro promešati. A sad treba razvaljati testo. Volim da radim to. Dobro što sam ponela svoju omiljenu oklagiju. A sad ću oblikovati svoje buduće kolače.
Neka bude nekoliko oblika. Jao, izgleda prelepo. Sreda, šta je to? To je giljotina za testo. Moram ga iseći na komade. A sada ću napraviti oblik prstiju. I naravno, treba napraviti nokat. Stavljam to na pleh. A sada pravim glazuru od šećera, vode i naravno jestive boje. To je to. Mešam. I sad mažem sve prste. To je to. A vreme da ih ispečem. Uključujem. 3, 2, 1. O, da. Sve je spremno. Kako ti se sviđa moj jelo, Betty? To je baš neobično. Moje kolači su također spremni. Sad ih treba prekriti čokoladom. Imam toliko boje čokolade koliko je oblika. Ostaje mi samo da sve poređam jedan na drugi i moj slatki hamburger je spreman. Pogledajte kako je dobar. Tako ste spore, ja sam već odavno završio. O ne, gdje su nestali svi kolači? Šta da radim? Sve sam pojeo. Imam ideju. Napravit ću tostove. Uzet ću pastu od bele čokolade. Jao, kako lepo miriše. Jao. O ne, tostovi su izgoreli. U redu, nema veze. Svejedno ću ih namazati čokoladom i spojiti. Moj oreo kolač je spreman. Jao, oblik nije taj. Ok, poješću višak. Da, tako je bolje. Ovo je gadno, čak i meni. Ok, Paige, probaj. Oho, ovaj put ste dali sve od sebe? Pa osim Bena. Šta je to uopšte? Je li to već neko jeo? Uj, sve kaplje. A ne, hvala, neću to jesti. Šta dalje? Probat ću ove prste od veštice. Izgledaju dobro. I ukus je prelep. Da, to je baš lepo. Oduševljena sam. Ok, ostao je ovaj hamburger. Oho, koliko različitih kolača. Izgleda baš kao pravi hamburger. O, lepinja je lepa. A sad ću probati sve odjednom. O da, kako hrskavo i čokoladno. Mnogo mi se sviđa. Betty, pobjeda je tvoje. Stvarno, konačno. Baš ti hvala. Šta naša mala Britney želi? Učesnici, tražim malo vaše pažnje. Wow, ovo je limunada. Hoćete moći? Naravno. Jao, ti tinejdžeri jedino znaju da igraju igrice na telefonima. Ja već pravim limunadu. Napravit ću citrusni sok od pomoranđe i grejpa. Jao, nešto nije u redu s ovom mašinom. Hajde, radi. Jao, pokvarila se. Nema veze. Jeste li ikada vidjeli bakine jake ruke? Sad ću uzeti veću čašu. Odlično. I scedit ću pomoranđe golim rukama. Radim to mnogo bolje od bilo koje mašine. A gdje je još jedna pomoranđa? Evo je. To je moje. Cedim. Dobro, cedite. A ja ću se presvući u nešto udobnije. Da, to je već druga priča. Dobro, ja nisam samo šef, već i profesionalni barmen koji će napraviti maloj Britney najbolju limunadu u njenom životu. Odlično. Sada sve treba promešati. To mi je omiljeni deo. Obožavam da radim to. Gotovo. Sad ću preliti sve u čašu i ubaciti slamčicu. Hvatajte! Šefe, šta je to bilo?
Mandy, trebala si da uhvatiš. Dobro, sljedeći put. Napravit ću ti novu limunadu. Iako, zašto mešati, kad mogu napraviti lepu višeslojnu limunadu sa različitim slojevima i ukusima. Završni dodir. Savršeno. Da si samo vidjela kako me pogledao? Oho, jesu svi već spremili limunade, a ja? Što ne bih samo naručila koktel za mlađu sestru? Odlično. O, stigli su. Kako ste čudni? Hvala. O, da, izgleda veoma dobro. Sad sam iscedila sve u ovoj sobi, a mogu opet postati dobra baka. Dodat ću malo voća u limunadu i promešati to sve. Eto, mislim da je ispalo prilično dobro. Britney, moraš da izabereš limunadu koja će ti se najviše svidjeti. Ti biraš pobednika. O, kako je lijepa. Sad ću je probati. To je veoma ukusno. Ali premalo. O, što je ovo? Ova veličina mi odgovara. Sad ću to preliti u čašu i probati. Izgleda baš dobro. Wow, kako osvežava. O, što je ovo? Koktel iz meka? Sad ću probati. Ups, nešto nije u redu. Oho, šta se dogodilo? Gde je Britney? Izgleda da je koktel od Mandy bio stvarno ekstra. Britney, kako si? Je li sve u redu? Možda sada nije pravi trenutak, ali moraš da izabereš pobednika. Baka je pobedila. Jao, drago mi je. Mala Britney još nije sita. Šta još želiš? Pokaži nam. O, pizza? Wow. To nije teško. Uradit ću to. Ali to nije zdravo. O, volim i ja pizzu. Za početak ću napraviti testo. Sipat ću brašno, razbiti jaje i dodati mlijeko. Promešat ću sve rukama. To je kao ligavac. Cool. Joj, dakle, testo je spalo dobro, a sada moram malo da se transformišem da bih pripremila pravu picu. Gledajte, ja sam ninja kornjača. Sad ću te prebiti testo. Eto ti. Eto. Ups. Bako, jesi li dobro? Izvini, molim te. Mandy, daj mi svoje igračke. Ne znaš mirno da se igraš? Dobro, bako. Sad ću rukama razvaljati testo. Pažljivo. U stvari, imam još jedan kostim. Sad ću pokazati kako znam da rukujem okladijom. Gledajte. Idemo. O da, odlično. A sad ću baciti testo u vis i uhvatiti. Hvatam. Ups, bako, nisam namjerno. Mandy, možeš li da kuvaš kao dete? Šta ti je? Izvini, ali znam šta će mi sada pomoći. Mač. Sad ću seći kao Leonardo. Ja! Ovaj put sam spremna. Bako, baš si pametna. Ja se neće zaustaviti. To je to. Pogledajte kako sam savršeno isekla. Hvala, maču. Ali sada moram da pređem na Rafaela. Sad ću sve lepo uraditi. Stavit ću punjenje na mesto. Pažljivo da se ne umažem. Odlično mi ide. Tako sam kreativna. Ekstra. Dobro, vreme za punjenje.
Šta je ovo? Zaglavila sam se. U pomoć. Savršena pizza od Ninja Kornjače odlazi u Rernu. Spremaj se, najbolja pizza na svetu. A sada mogu da se igram. Mandy me neće spasiti. Pa dobro, izaći ću sama. To nije ništa za mene. Hvala roditeljima na čvrstim zubima. Odlično, a sada druga. Ruke su slobodne, dakle mogu nastaviti da pravim savršenu picu. U sredini ću napraviti dubljenje za sir. Okolo ću premazati sos i dodati paradajz i šunku. Došlo je vreme da stavim sir u sredinu, a sada treba to sve ispeći. Tako je. O, šta je tamo? Je li gotova pizza? Kako je vruća! Joj, vruće! Kakva lepota! Samo da je ne pojedem sama. Joj, svi su već završili, a ja zaostajem. Treba se ubrzati. Mislim da je ispalo lepo, ali ja ne bih bila baka da ne dodam svoje omiljeno povrće. Britney će ih pojesti, a neće ni primetiti. Ostalo je samo da se ispeče. Mogu malo da odspavam. Joj, pizza je već spremna. Odlično, sad ću je izvaditi. Ja sam završila. Mandy, i tvoja pizza je veoma lepa. Pošto su svi spremni, hajde da probamo vaša jela. Sve pice su veoma lepe, ali koju prvo probati? Prva pizza će biti pizza od šefa. Ovdje je topljeni sir, obožavam ga. Oduševljena sam. A šta još ima? Bakina pizza. Nije loše. Sviđa mi se. Šta je ovo? Brokoli? Ne podnosim ga. Fuj, ne, neću to više jesti. Wow, kakva cool pizza. Ali kako pojesti ovakav ogroman komad? Znam, savit ću ga ovako. Da, tako je bolje. Wow, ovo je najbolja pizza od svih. Mandy, čestitam, pobedila si. Možeš biti ponosna. Šta je ovoga puta Britney pripremila za vas? Wow, Britney želi slatke palačinke. To je lak zadatak. Mandy, imaš li neki problem? Baka i šef ne sumnje u sebe. Sad ću spremiti najbolje palačinke u njenom životu. Treba mi brašno i 2 jaja. Sada malo mleka i umutit ću to sve mikserom. Moram dobiti testo bez grudvica, to je veoma važno. Prebacit ću polovinu testa u činiju i dodati malo boje u jedno od njih. Opet treba sve to promešati. Moje palačinke će biti crvene. A šta sada? Tačno. Prebacit ću sve u poslastičarsku kesu. Crveno testo u jednu kesu, a obično testo u drugu kesu. A sada mogu ispeći palačinke. Napravit ću 2 obične palačinke i 2 crvene. Gotovo. Prebacujem na tanjir. Miris je predivan. A ja sam upravo napravila testo. To je baš ono testo koje mi je majka nekad pravila. Odlično. Sipam ga na tiganj. Divna palačinka. Napravit ću gomilu. Odlično. A šta sada? Tačno. A malo domaćeg meda neće škoditi. Slijepo je lapčela. Cicija. Pa dobro, onda ću ga sama nabaviti. Sad ću doći.
Ćao, moje prugaste devojčice. Može li malo meda? Ma dajte, imate ga mnogo. Vratila sam se. Donela sam sveži med i svoje prugaste prijatelje. Nemojte se bojati. Palačinka sa medom, šta može biti bolje? Prelepo. Gde su svi? Joj, jesu zbog meda toliko besni? Evo, držite. Evo vaš med. Odlično. Sada mogu da se vratim u običan izgled. Skuvala sam se. Ja se jako plašim pčela. O ne! Moja palačinka gori. Ali kako je to moguće? Bakine pčele su krive za sve. Kako sad da je odlepim? Treba nešto smisliti. Tačno! Imam svež hleb. Hleb se također priprema od testa, kao i palačinke. Sad ću iseći okrugli oblik, da sestra Britney sigurno ne primeti da je to hleb. Tako je. To nije baš lepo. Dobro, sad ću to popraviti. Imala sam par slatkiša u džepu. O da, evo ih. Dakle, stavit ću bombone između slojeva. I preklapam. Jo, nešto neće. Hajde, lepite se. Dobro, onda ću vas zalepiti lepkom. A vidjet ćete vi meni. Eto, sad se sve zalepilo. Pa dobro, može da prođe. Meni za moje palačinke treba roze Nutella. Ona najbolje ide uz palačinke. Pravim sloj roze Nutelle i sloj Nutella od vanile. Sve lepim i dobijam divne palačinke. Šta može biti bolje? U stvari, bolje dodati više Nutelle. Da, tako je mnogo lepše. Gotovo. Odlično, mala Britney će sada sve probati. Britney, probaj, reci nam šta ti se najviše sviđa. Ove palačinke izgledaju veoma čudno. A šta je unutra? Smrdi strašno. Neću to probati. Ali ovo izgleda odlično. O da, obožavam domaći med. Kakav miris. A ukus je još bolji. Oduševljena sam. Wow! Šta je ovo? Joj, kako slatko. Palačinke za pravu Barbie. Izgleda divno. Jao, oduševljena sam. To je čarobno. Šef, ti pobeđuješ. Wow, šefe, čestitam. A ostali, nemojte brinuti. Vidimo se uskoro.